Evo, posle ove lepe muzičke tačke, vreme je za propoved. Hvala Svetlani Gabrielu. Njima je uvek lepo u kući. Oni kad imaju neki problem, samo uzmu instrumente i odmah se sve smiri. I ja sam svirao nekad, ja sam išao u muzičku školu i svirao sam klarinet, ali kad god bi bio na času i kad bi pogrešio ton, moj nastavnik je uzeo olovku i udario me po prstu. Tako da ja kad god uzmem klarinet u ruke, ja osjećam neke trnce u prstima i rekao sam neću više da sviram, tako da ne koristim više instrument za smirenje. Ja vas sve pozdravljam ovoga jutra, hvala Bogu da smo zajedno, posebno pozdravljam goste. Ne mogu da vas pozdravim po imenu jer vas ne poznajem, ali evo dobrodošli svi ovoga jutra u crkvu. Uvodni tekst ćemo čitati, samo da vidimo, Evanđelje po Mateju, 18. glava, 21. 22. stih. Tada pristupi k njemu Petar i reče: Gospode, koliko puta ako mi sagreši brat moj da mu oprostim? Do 7 puta. Reče njemu Isus: ne velim ti do 7 puta, nego do 7 puta 70. Vi znate ove tekstove, dakle poznat događaj i verovatno ste slušali više puta nešto na ovu temu, ali ajde ovoga jutra malo da se pozabavimo ovim rečima. Zašto je Petar pitao ovo pitanje Isusa? Obično kada čitamo Bibliju i kada hoćemo nešto da znamo o čemu se radi, bilo bi dobro da čitamo šta se događa pre i posle. Nama se događa da mi uzmemo jedan stih, to se obično kaže izvuče se iz konteksta, nije ni važno. Uzmemo jedan stih i onda s tim stihom nešto dokazujemo i tako dalje. Ali najčešće da bi razumeli neki tekst, moramo ga čitati tamo gde je on zapisan. Ima nešto pre, ima nešto posle i tako ćemo ga najbolje razumeti. Dakle, evo ovde imate šta se dogodilo pre nego što je Petar postavio ovo pitanje. Isus kaže učenicima: ako ti sagreši brat tvoj, idi pokaraj ga među sobom i njim samim. Ako te posluša, dobio si brata svoga. Ako li te ne posluša, uzmi sa sobom još jednog ili dvojicu, da sve reči ostanu na ustima 2 ili 3 svedoka. A ako li njih ne posluša, onda kaži crkvi. Ako li ne posluša ni crkve, da ti bude kao neznabožac i carinik. Dakle, ovde imamo zapravo događaj koji je prethodio Petrovom pitanju. Isus objašnjava učenicima kako da se ophode prema nekome ko je uradio nešto nekom drugom. Odnosno, ajde da kažem ovako, dakle, ja sam u situaciji da mi je neko nešto rekao ili uradio. Što je loše ili što se meni ne dopada. Koja je procedura, šta treba da radimo? Ono što sam ja najčešće video u praksi, a to je da mi preskočimo prva 2 koraka i odemo na 3. korak. I nažalost zbog toga smo imali velike probleme, ali prvi korak jeste, kaže Isus, ako ti je neko sagrešio, ako je neko uradio nešto protiv tebe, ako je neko pričao loše u tebi, šta treba da uradiš? Da li treba da čekaš da on dođe kod tebe i da se izvine? Isus ne kaže tako, iako u našim umovima najčešće predstava je ta. Neka dođe i nek se izvini budući da je pogrešio. Ali Isus ne uči tako. Isus kaže, ako nešto tebi neko uradi, ti idi i popričaj sa tom osobom. I na tome treba da se priča završi. Ako li problem bude širi, ako osoba ne prihvati, onda možeš pozvati još 2 osobe sa sobom. I tako dalje, da ja sad ne dužim, vi razumete o čemu se radi, ali to je zapravo pozadina Petrovog pitanja. Nakon ovoga, kada Isus govori o tome kad ti sagreši brat tvoj, nakon toga Petar postavlja pitanje: a koliko puta ako mi sagreši da mu oprostim? Da li 7 puta?
Zašto Petar pita da li 7 puta? Da li vam se nešto ovako otvara u mislima kada spomenemo ovo, kad Petar kaže da li da mu oprostim 7 puta? Zašto 7 baš? Odlično, znači 7 je broj punine, pa evo Petar da bude širokogrud kaže 7 neka bude. Ali ima još jedan detalj, volio bi da znam da ćete se setiti. Još jedan događaj gdje se spominje da je nekom trebalo da bude 7 puta oprošteno, u našem prevodu kaže pokajat će se 7 puta ako neko nešto uradi. Kaina, tako je. Dakle, ako se sjećate, kaže, a Kain se žalio, ide tamo, kaže, kome nađe, ubit će me, a onda Bog kaže, ko ubije Kaina, 7 puta će se to pokajati. Dakle, da li Petar aludira na to? Postoji i ta priča da u ono vrijeme jevrejski učitelji su rekli, ako ti neko sagreši, 3 puta možeš da mu oprostiš. Posle toga nisi u obavezi. Znate, stvarno kad čovjek razmišlja, ajde neko ti je nešto uradio jednom i sad ti si oprostio i rekao si u redu je, prešao sam preko toga. A onda ta osoba uradi to i drugi put. I ti onda i drugi put pređeš preko toga. Šta je za očekivati? Pa valjda više neće, jer dosta je bilo. A onda ta osoba uradi to i treći put. I onda ti kažeš, pa sad je stvarno dosta. Sad je stvarno i previše. Dakle, oni kažu 3 puta i posle toga nisi u obavezi. A Petar kaže, Gospode, da li do 7 puta? Dakle, Petar pomera granicu više nego duplo, kaže 7 puta. I sad dolazi iznenađenje. Isus kaže ne 7, nego 7 puta 70. I tu sad postoji mala nesuglasica između onih koji su prevodili tekst. Jedni kažu da tekst treba prevesti 7 i 70, što bi bilo 77 puta, što je opet veliki broj, zar ne? 77 puta nije mali broj. S druge strane imate prevode kao što je naš prevod, koji kaže 7 puta 70, što bi ispalo koliko? 490 puta. Sad je i taj broj zanimljiv. Dakle, jasno nam je da i 77 puta je veliki broj. I najverovatnije da se neće dogoditi da nas neko uvredi 77 puta. Ali 490 je vrlo zanimljiv. Ja sad hoću da pitam vas, da vidim da li ste još uvek sa mnom. Šta mislite, zašto bi 490 mogao da bude zanimljiv broj za praštanje? Da li imate neku ideju da se u Bibliji spominje... Molim? Odlično, knjiga proroka Danila, koja je to glava? 9. glava, gdje se spominje 70 sedmica je određeno tvome narodu. Zašto? Da pre svega da se oproste gresi. Dobro? Znači imamo 70 sedmica, a to je 490 godina proročih, jel tako? I ovdje imate zanimljivo, Isus kaže 7 puta 70, što je 490. U ovom slučaju 490 bi bilo broj potpunog opraštanja. Dakle, to je broj kada će Bog oprostiti u potpunosti svome narodu. Kako god da bilo 77 ili 490, brojka je velika. Koliko puta da oprostim nekome kome je uvredio? Ajde da vidimo šta je Isus rekao posle toga. Isus, da bi objasnio to što je rekao, priča jednu priču. I on kaže, carstvo je nebesko, kao čovjek car koji namisli da se proračuna sa svojim slugama. Carstvo je nebesko kao čovjek car koji namisli da se proračuna sa svojim slugama. Dakle, imate cara i imate njegove sluge. Šta hoće car da uradi?
hoće da se razračuna, drugim rečima, mi bi to rekli danas, da se razračuna, da vidi šta mu ko duguje. I kad se poče računati, dovedoše mu jednog dužnika od 10.000 talanata. Dakle, imamo sad jednog dužnika koji je dužan, kaže tekst, 10.000 talanata, mi ćemo reći o čemu se radi. I budući da nemaše čim platiti, zapovedi gospodar njegov da ga prodaju i ženu njegovu i decu i sve što ima i da mu plati. Dakle, imamo prvu scenu u kojoj imamo čovjeka cara. Dakle, ne radi se ovdje o bilo kom čovjeku, radi se o caru. Taj car ima svoje dužnike i on je hteo da vidi kakva je situacija s njegovim financijama i da se razračuna sa svima koji mu duguju. Doveli su mu jednog čovjeka koji mu duguje 10.000 talanata. I ovaj čovjek nije imao čim da plati. I car zapoveda da bude prodan i on i cijela porodica i da mu se plati dug. Međutim, taj sluga je pao, poklonio se pred carom i rekao: gospodaru, pričekaj me i sve ću ti platiti. Vi ćete vidjeti zašto je ovo rečenica koja nema smisla. Ali ovaj čovjek izgovara tu rečenicu i kaže: pričekaj me, koliko da te čekam i sve ću ti platiti. Gospodaru se sažali za tim slugom, pusti ga i dug mu oprosti. I kad izađe sluga taj, dakle imate sad drugi deo, ovo je sad drugi deo priče, druga scena, je taj sluga kome je sve oprošteno, izlazi i našao je jednog čovjeka koji je bio njegov dužnik i kaže: bio mu je dužan 100 groša. I uhvativši ga, davljaše ga govoreći: daj mi šta si dužan. Pade drugar njegov pred noge njegove, moljaše ga govoreći: pričekaj me i sve ću ti platiti. Kako mu se ovaj drugar obraća? Na isti način kao što se i on obratio caru. Dakle, pao je pred njegove noge, molio ga i rekao: pričekaj me i sve ću ti platiti. A on nehte, nego ga odvede i baci u tamnicu dok ne plati duga. Videvši pak drugari njegovi taj događaj, žao im bi vrlo i otišavši kazaše gospodaru svom sav taj događaj. Dakle, ovo je sad treća scena u priči. Dakle, ljudi vide šta se događa, odlaze kod cara i kažu: care, ovaj tvoj dužnik kome si sve oprostio, uradio je to i to. Tada ga dozva gospodar i reče mu: zli slugo, sav dug ovaj oprostih tebi jer si me molio. Nije li trebalo da se i ti smiluješ na svog drugara kao i ja na te što se smilovah? I razgnjevi se gospodar njegov i predade ga mučiteljima dok ne plati sav dug svoj. Ja se uvijek iznova divim Hristovoj mudrosti, kako je on to ispričao, i pogotovo kad znate zapravo šta je pozadina svega toga. I dobro je da znamo, jer teško je razumjeti priču ako ne znamo zapravo tu pozadinu. Ajde da malo pogledamo zapravo šta se dogodilo u ovoj priči. Dakle, imamo prvo čovjeka koji je dužan 10.000 talanata. Ajde da vidimo prvo koliko je to bilo novca. Molim? Velik. Ajde, ja ću vam sad reći konkretno šta je u pitanju. Možda ste verovatno i čuli, ali evo da ponovim. Dakle, jedan talanat je bio svota koja je imala vrednost 6.000 denara ili groša, kako kaže u našem prevodu. U rimsko vreme bili su denari, na našim prostorima i dan danas postoje dinari, što znači da smo mi nasledili, možda smo imali pre njih. Znači, imate, jedan talanat je 6.000 dinara, ajde ja ću se izraziti u dinar, da ne kažem denar. Jedan dinar je bila jedna dnevnica.
Dakle, jedan dan je trebalo da radite da bi dobili 1 dinar. Koliko ćete dobiti za godinu dana? 365 dinara, to je godišnja plata. Molim? Ok, Stevice, hvala ti za ovo. Ovo je jako dobro zapažanje bilo. I oni nisu radili, ne treba ni mi da radimo. Ali čisto radi primjera. Ovog puta je ovo radi primjera. A ti oduzmi subote pa ću nam reći koliko je to. Dakle, 365 denara godišnja plata koju izmemo subote, Stevica će preračunati. 6.000 talanata, 6.000 denara je 1 talanat. Koliko treba da radite za 1 talanat? Ako treba da radite godinu dana za 365. A koliko je 10.000 talanata? Dakle, ja ću vam reći konačni proračun. Da bi zaradili 10.000 talanata u ono vreme, trebalo bi da radite 160.000 godina. Da li se Isus šalio kada je pričao o ovim stvarima? 160, to je računica. Jel? Vi znate da Isusove priče su priče koje treba da daju određenu poruku na kraju. Jel? Dakle, imate čovjeka koji duguje 160.000 godina rada. I šta kaže taj čovjek? Se sjećate? Kaže, Gospodaru, pričekaj me. Pa koliko da te čekam? Dakle, vidite, čovjek zna da ne može platiti dug. I gospodar zna da mu ovaj neće vratiti dug. I ovaj čovjek je klekao i moli ga, kaže, Gospodaru, pričekaj me, platit ću te. I gospodar se sažalio i sav dug mu je oprostio. I onda imate tog istog čovjeka koji ima dužnika, koji mu je dužan, koliko? 100 dinara. Koliko je to posla? 100 dana. Ok, nije mali dug. Treba da radite 100 dana da bi to isplatili. Nije malo, ali naspram duga koji je on imao je apsolutno zanemarljivo. Dakle, taj isti čovjek kome je oprošten dug koji nikad nije mogao vratiti, taj isti čovjek je sada poslao u zatvor drugog čovjeka koji mu je dužan 100 dnevnica. Zašto je on to uradio? Zašto nije prihvatio i zašto nije uradio isto što je njegov gospodar uradio sa njim? Interesantno je da kaže tekst ovdje da su sve to vidjeli drugari njegovi. Dakle, vidite, mi kad nešto radimo u životu, ne radimo mi to sami sa sobom. Je li tako? I još jedna osoba da je uključena. Kad se nešto događa u našim životima, koliko ljudi je uključeno u to? Mnogo više. Mnogo više. Kada neko nešto uradi, posljedice su mnogo dalekosežnije od samo posljedice na njega samog ili na jednu osobu pored njega. Ovdje imate sada ljude koji su vidjeli događaj i shvatili su, pa ovdje nešto nije u redu. Ovom čovjeku je oprošten dug koji nikad neće vratiti. Pogledaj kako se on sada ponaša prema čovjeku koji ima prema njemu mali dug. I sada imate scenu gdje taj car doziva ponovo tog slugu kome je sve oprostio, koji nikad nije mogao vratiti svoj dug. Prve reči koje on njemu kaže su zli slugo. Kako ga naziva on? Malo pre se smilovao na njega, malo pre se sažalio na njega, malo pre mu je oprostio sav dug, a sada mu kaže ti si zao. Zašto? Zašto mu je on rekao da je zao? Malo pre mu je oprostio, malo pre se smilovao, malo pre je bio dobar prema njemu. Šta je sad problem? Zato što je video kako se on ponaša prema drugom čovjeku. I onda on njemu objašnjava i kaže, ja sam ti oprostio sav dug,
A nije li trebalo da se ti smiluješ na svog drugara kao što sam se ja na tebe smilovao? I na kraju ovaj čovjek završava u zatvoru dok ne plati sav dug. Kad će otplatiti dug? Koliko će biti u zatvoru? Dakle, gledajte, Isus priča jednu priču koja je bila realna u ono vreme, znači u vreme Rima ljude koji su imali dug su zatvarali u zatvor. U vreme Rimljana, kad ste vi ubili nekog, vi niste išli u zatvor, vi ste automatski završili na krstu ili ste neku drugu smrtnu kaznu dobili. Zatvori su bili predviđeni za druge vrste kriminala, ide da tako kažemo, između ostalog i za dugove. Dakle, čovjek koji bi imao dug, on bi išao u zatvor. I sedeo bi u zatvoru dok god neko ne bi isplatio njegov dug, neki rođak, neki bogati prijatelj ili sljedeća scena bi bila da bude prodan kao rob i on i njegova porodica. Dakle, sasvim realna situacija Isus priča s tim što Isus kaže da je ovo bilo nemoguće za ovog čovjeka da vrati toliki dug. Zašto Isus sve ovo priča? Evo da zaključimo ovu našu priču. Zašto Isus priča ovu priču? Zato što ga je Petar pitao koliko puta da oprostim svome bratu. I Petar kaže da li da mu oprostim 7 puta. A Isus mu kaže 7 puta 70 i onda priča ovu priču i objašnjava koliko puta da oprostim svome bratu. Ko je car u ovoj priči? Car je Bog. Ko je dužnik, onaj prvi dužnik u ovoj priči? To smo mi, to sam ja. Koliko ja dugujem Bogu? Dugujem mu toliko da nikad ne mogu vratiti dug. Šta je Bog uradio sa mojim dugom? On ga je potpuno oprostio. Nije me strpao u zatvor, ne moram da ispaštam zbog svog duga, potpuno mi je oprošteno. Šta ja sada treba da uradim? Znači, ja, kome je oprošteno, treba da se ophodim tako prema drugim ljudima koji su moji dužnici. Ovdje se ne radi o dugovanju novca, vi to znate. Možda mi neko i duguje i pare. Ali ovdje se ne radi o novcu. Ovdje se radi o ako ti sagreši brat tvoj, ako ti je nešto rekao, ako je uradio nešto što ti smatraš da je loše, nešto protiv tebe i tako dalje. Kako da se ophodim u toj situaciji? Kao što je Bog oprostio meni, tako i ja moram da oprostim tom čovjeku. Koliko god to bilo bolno, koliko god to bilo teško, koliko god se to meni ne sviđalo, ako ja to ne uradim, šta će se dogoditi? Tako će i Otac moj nebeski učiniti vama. Šta će učiniti Otac svoj nebeski? Dakle, vidite, Bog je oprostio dug koji nismo mogli platiti i nije nas stavio u zatvor. I ne tereti nas za bilo kakav dug sve do onog momenta dok vi i ja nismo spremni da oprostimo drugome. Tako će on uraditi. Dakle, vidite, Bog, car u onoj priči nije pozvao čovjeka na odgovornost sve dok taj čovjek se nije ponašao prema drugom čovjeku kako se ponašao. Onog momenta kad Bog vidi da vi i ja nećemo da oprostimo, onog momenta kad Bog vidi kako se vi i ja ponašamo pred drugima, tad će nas on pozvati ponovo i reći izvini, ja sam sve oprostio tebi. Nije li trebalo da i ti oprostiš svome bratu? Ako nećeš u redu, kaže Isus, tako će Otac nebeski učiniti vama, ako ne oprostite svaki brat u svom kako? Potpuno, tako, iz celog srca. Zašto je tako teško oprostiti? Kao da Isus znao šta će biti naš najveći problem. I srca nam ostaju tvrda i nećemo da oprostimo. I uradio je to i to i rekao je to i to. I nek dođe i nek se izvine. I nekad i odeš, izvineš se i opet ne vredi. Evo na kraju samo da vam pokažem, ovo je taj denarius ili denar koji je bio u vreme kad Isus bio živ. Dakle, u vreme Avgusta i Tiberija, to je bila jedna dnevnica koliko su ljudi dobijali.
Budite jedan drugom blagi, milostivi, praštajući jedan drugome, kao što je Bog u Hristu oprostio vama. To je samo eho ovih Hristovih reči. Kad stojite na molitvi, praštajte ako šta imate na koga, da i Otac vaš nebeski koji je na nebesima oprosti vama pogreške vaše. Kad će nam Bog oprostiti? Ako opraštate ljudima grehe njihove, oprostit će i vama Otac vaš nebeski. Ako li ne opraštate ljudima grehe njihove, ni Otac vaš nebeski neće oprostiti vama grehe vaše. Je li ovo nešto teško za razumeti? Vrlo jednostavan princip u 2 rečenice. Ako opraštaš ljudima, i Bog će oprostiti tebi. Ako ne opraštaš ljudima, ni Bog neće oprostiti tebi. Džaba se molimo, džaba tražimo oproštenje. Ako hoćemo da budemo spaseni, postoji uslov. Oprosti ljudima grehe njihove. Evo, braćo moja i sestre, neka Bog pomogne najpre meni koji ovo pričam, a i svima vama, da oprostite ljudima iz cijelog srca. Amin.